Nije krivo što je ispala kao da mi nije stalo do nje, samo u tom trenutku to večer kada je Jovana doživjela ta nervni slom, ja sam bila jako, to je ljuta sam, bila sam besna, što je Sanja zvojala zbog tog glupog zadatka da Jovana dođe do toga, da se da ruku, šta god, da se zgrebe, da vrišti, lupa, udara. Ja sam bila tad s Jovanom i rekla sam Jovani da po meni izgleda kao da je Sanja apsolutno nepoštuje, da mi je nekada tako ti, molim. Verujem da i sama znaš da u ovom trenutku nisi iskrena, zato što smo gledali taj trenutak kada si pričala o Sanji i rekla si mnogo goru stvar, dakle od toga da je ona dama lakog morala, pošto je živ program, pošto se bavim profesijom kojom se bavim, ja sam to morao onako da uvijem celofan i da kažem na jedan prihvatljiv i kulturan i ole način. Prošlo 12 sati, slobodno reći što sam rekla, pošto mi muka više da vi meni u usta stavite reči koje ja nisam izgovorila. Ništa mi nikom ne stavljamo u usta, mi samo gledamo šta vi radite i kako se ponašate. Isto ko što je Jackson ukrao pare, ajde, reci sa šta sam... Sada ćete se verovatno izvlatiti na to Jacksonovo krađu para narednih mesec dana da biste izbjegli odgovor. Ne, ajde, slobodno, ja ovdje stvarno, što god da sam rekla, ja sam to, stojim iza toga, slobodno reći što sam ja to rekla za Sanju. Ovo ću vam pustiti snimak iz Paba, baš vole ja da čujem što sam to rekla. Hoćemo, evo, odmah, kako vi kažete, naravno, snimci se puštaju kada veliki šef. Dobro, eto, kad veliki šef bude pustiti... Veliki šef će vam pustiti snimak u trenutku kada to bude bilo potrebno i imat ćeš priliku da vidiš da mi nikom ništa ne stavljamo u usta kao što si rekla malo pre i da zaista postavimo pitanja bazirana na onome što ste vi rekli ili uradili u zadruzi, a onda ćemo se vidjeti opet pa očekujem izvinjenje. Neka bude da sam rekla, ako ja lažem, neka Sloba Jovan u sobu slobodno kažu što sam ja rekla, pošto sam ja debil, imam amneziju i ne znam što sam pričala. Hvala lepo, doviđenje. Ćao. Nije. Da li si dobila pošte od velikog šefa i dozvolu da ne sedi za stolom? Nisam, zato što su ovo ženski problem. A pola ljudi ne sedi za stolom. Ali pola ljudi nije demonstrativno otišlo i to je način nepoštovanja. Sloba uopšte s tobom ne raspravlja. Niti ste bilo kim od vas. Sam u vašem stanju pa sedim za stolom. Hajde da se onda, nažalost, zahvaljujući vama, u ovakvom raspoloženju večera se rastanemo. Doviđenje iz studija. Ljubimo vas, čao! Moram se metiti nekako. Baš. Ja sam jedin, ja sam...